Ummet je džemaat. Autor kaže, džemaat je taman da si sam, ako si na istini. I to je došlo potvrđeno kod imama Elale Kjaja u njegovom dijelu šerhu usuli sunne od Ibn Mesauda se vjerodostojnim lancem prenosilaca da je rekao, kaže, džemaat je ono što se podudara s istinom, taman bio sam. Taman bio šta? Sam. To je džemaat. I zato ti imaš pravo da kažeš da su ove u svome gradu džemaat. Je li tako? Imaš li pravo? A to je samo pohvala. Ja sam džemaat. Ja sinoć sam čuo stvarno jednu izjavu lijepu da je džemaat onaj ko... A ja vidim samo sebe na istin i ja sam džemaat. O džemaat. To je pravilo. Međutim, jesi li ti džemaat ili neko drugi džemaat? To je, je li tako? To je bilo onda samo pohvala sebi, samome. Treba čovjek uvijek sebe da gleda da je niži od ostali. I došlo je od Fudajla ibn Iyada, rahimahullahu ta'ala, da je rekao, kaže, drži se, kaže, puta istine i nemoj da te na tom putu pokoleba to što imaš malo saputnika. Ponekoga sretneš. Danas u broju ljudi kad gledate, muslimani su među njima stranci. Nema ih, pojedinci. Oni koji se drže vjere, oni su još rijeđi. A oni koji žele da se u stvarnosti drže puta, njih je još manje. A kaže, nemoj da te s druge strane odvrati od tvog puta mnoštvo ljudi koji su po nekakvim tamo puteljicima. Drži se puta, idi do svoga gospodara, do njegovog zadovoljstva, te barake o teala. Kaže Nuaym ibn Hammad, džemat je ono što odgovara, ono što je Allahu pokornost. Misli na onoga koja je Allahu pokornost, to je džemat. Pa nije džemat samo, je li tako, nekakva velika skupina ljudi koja se negdje iskupila, ateista među njima, sekularista među njima, tako, modernista, svega i sa čega se kaže, ovo je džemat. To je džemat po broju. Kad se nabraja, ima ih puno za prebrojati. Je li tako? A drugačije nisu nikakav džemat. Džemat je onaj koji je na haku, koji je na istini, a to je prvenstveno mu'min koji je pokoran uzvišenom Allahu, te barake od tala kogod onda bio.